Stani, to će ti još trebati. Vaš prvi zadatak je torta. Super, sestro. Dobro, draga. Važi. Kako lep fil. Koristit ću ga za moje novo kulinarsko remek delo. Premazat ću sve kore filom i napraviti baš originalni oblik. Da, to će biti torta u obliku duge. I ukrasit ću je filom od Skittlesa. Evo ga. Wow, to su moje omiljene bombone. Poslastičarstvo je prava umetnost. Kada spremam torte, osjećam se kao pravi umetnik koji stvara novo remek delo. Ovoj fantastičnoj dugi nedostaje samo oblaka od šlaga i par zabavnih očiju. Da, tako je. Svaka mi čast. Ja sam završio. Delissimo. O, nije loše. A ja ću napraviti svoju tortu u obliku srca i ukrasiti je čokoladicama Kit Kat. A jer znam da ih mala obožava. Tako je, ali tog neće biti dovoljno. Tako da ću dodati još Maltesers i Skittles bombone, baš su lepe. Bako, svaka ti čast. A evo mog remek dela. Oh no! Jao, ali to nije nešto. Ne brinite, ja još nisam završila. Da bih napravila lep dekor, treba će mi folija i puno slatkiša. Prvo ću istopiti čokoladu s pomoć Brennera. Da, evo ga. Idemo. Juhu, to je baš zabavno. A sad ću dodati plave konfete koje će odlično izgledati na mojoj torti. Jesu svi spremni? A onda sad ću vam pokazati budućeg pobednika. Gledajte. Super je ispalo. Ali pobeda nije bitna, draga. Wow! A prvo želim probati šefovu tortu. Baš je lepa. I ukus je dobar, sviđa mi se. Pitam se, da li je bakina torta ukusna kao šefova? Wow! Ja obožavam čokoladu. Hvala, bako. O, izgleda da sa ovom tortom nešto nije u redu. Uj, ne sviđa mi se. Dakle, pobedila? Baka! Čestitam! To, baka je najbolja. Žene, imamo izazov. Da. Spremite mi, molim vas, pastu. Jel može? O, to je zanimljiv zadatak. A sve jasno? Nema problema. Prvo treba skuvati špagete. Ništa teško. Dok se špagete kuvaju, ja ću gledati TikTok. A ja ću skuvati pastu i seći viršle za moju omiljenu unuku. Tako je. O, bako, tako te volim. Daj da te zagrlim i da probam jednu viršlu. O, moja draga unuka. Dakle, vreme je da skuvam svoje viršle. Jao, a gde je još jedna? Bako, je li to sve? Da bi pobedili u izazovu, treba iznenaditi malu nečim neobičnim. Kupovne špagete ne odgovaraju. Tako da ću i ja spremiti špagete sam. Treba mi jaje, mleko i brašno. I obavezno jestiva boja. Mala obožava sve roze. A sad ću sve promešati. A zatim sipati testo u flašu i početi da radim. O da, boja je ispala savršena. Počinjam. Oho, pogledaj šefovu pastu. Super! Da, moja pasta je spremna.
Miriše fantastično. Nedostaje samo slatkog sirupa. Žele meda i drugih bombona. Da, to će biti jako ukusno. Ajoj. Usput, a moje špagete su također već spremne. Ukrasit ću jelo višlama u obliku hobotnica. Ajoj, šta je to? Požar! Gde je naš vatrogasni aparat? Šefe, dajte ga! Dosta? Koliko pene? O ne, moja pasta je izgorela. Džabe sam se trudila. Tačno! Znam jedan lifehack. Mogu skuvati instant nudle u čajniku. Da, to je brzo i ukusno. Prijetno! Zanimljivo. Probat ću. Jao, ove nudle uopšte nisu ukusne. Uj, ne sviđa mi se. Ovo izgleda baš lepo. Jedva čekam da probam. Wow, sviđa mi se. Hvala, šefe. Svaka čast. Nema na čemu, draga. Kako zabavno višle. Obožavam ih. Wow, ukus je super. Odlučila sam. Ovo jelo pobedilo 100%. Čestitam, bako. Da, baš mi je drago. Dajte da vas zagrlim. Vaš novi zadatak je mlečni koktel. Brzo ću to ja. Okay. Potrudit ću se. To je lako. Dakle, prvo treba uzeti sladoled i promešati ga sa mlekom u blenderu. Tako je, treba će mi par kuglica. Zatim dodajem sveže mleko i uključujem blender. Ajuj, izvini, bako. Šta to radiš? Zaboravila si da staviš poklopac. Dobro, imam plan B. Šta imam u mom rancu? Kako to nema ništa? Evo, to je moj aparat za koktel. Treba samo staviti unutra moje omiljene bombone i marshmallow. To će biti jako ukusno. Nedostaje samo gaziranog soka. O, da. Draga, šta to radiš? Jao, izvinite, slučajno sam. Dakle, sipam fantu. Zatvaram flašu. I to je to. O, tačno. Bako, gde ćeš? Treba mi malina za moj koktel. O, evo je. Kako je mirisna. Obožavam malinu. Gledajte, ja sam šef. Prestani. Vratila sam se. O, malina. Ostavi to maloj. Kako to radi, ne razumem. Dobro, bolje da koristim provereni način. Nice. Aha, sipam malinu u kesu, a zatim je udaram oklagijom. Tako je. Odlično je ispalo. A sada sipam sveže mlijeko unutra i mešam to sve. Tako je, dobit ću koktel od maline. O, kakva lepota. Ukrasit ću sve mentom i to je to. Jao, baš je dosadno ovdje. O, smislila sam jedan prank. Jao, ko je isključio svjetlo? Jel se plašite mraka? O, šta je to bilo? Ups, izvinjavam se, šefe. Baš nezgodno je ispalo. Da, bilo je smiješno. Pažnja. Predstavljam vam savršen recept. Sladoled, mleko i oreo. Zatim mešam sve to. Odlično. A servirat ću koktel u čokoladnom jajetu.
Preko ću sipati šlag i ukrasiti sve čokoladicama. Da, tako je. Ubacujem slamku i završio sam. Wow, super! Ovaj koktel izgleda baš neobično. Mislim da treba pritisnuti da bi se spremio. Zabavno! Sad ću probati. Wow, sviđa mi se! I love you. Ovo je bajkin koktel. Sad ću ga probati. Oh, man! Pa, nije nešto? Je li to menta? Uj, ne volim je. Bako, ne sviđa mi se. Wow, ovo je nešto nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Oduševljena sam. A sad ću probati jaje. Wow, pa to je čokolada. Ne mogu da verujem. Rešeno, pobedio je šef. To, hvala svima. Ajde da podignemo zajedno. I, wow, ovo je zlatni žele od kole. Hej, stani, igramo pošteno. Uzmite prvo kartice. O da, ja ću da ga jedem. Super. A ja ću moći da ga poližem. A ja imam, a ništa? Kako? Ko je smislio ovu karticu? To nije fair. A ja mislim da je sve kako treba. I rado ću probati ovaj žele. O, baš je ukusan i lijep. Divno. Zadovoljna sam. Jao, šta se dešava sa mom kožom? Wow, postala je zlatna. Oho, i ja hoću takvu. Sad ću probati. O, da, ukus je neverovatan. O, kakav neočekivan poklon. Uvek sam sanjala o zlatnoj kruni. Šta? Čak ni moja kruna nije zlatna. Daj ovamo žele. Hej, to nije fair. Ti imaš karticu, ništa ne možeš da ga jedeš. Wow, kakva prelepa haljina. Čak je bolja od Britnine. Pitam se šta će se desiti ako popijem sav žele. Da vidimo. Oho, neverovatno. O takvom nakitu sam mogla samo da sanjam. O, zlatni prstanovi minđuše i ogrlice. O, ostvario mi se san. Sad sam bogata. Ne, niko ne sme da bude bogatiji od mene. Kakva to lepotica plače, Jeli? Ovo je za tebe. O, wow, hvala. Oho, neverovatno, kakva devojka. Britney, izvinjavam se. Predomislio sam se. Ćao, lepotice. Ovaj poklon je za tebe. O, hvala. Šta se to dešava? Drago mi je, ja sam Brian. U čemu je stvar? Ja sam Mandy. Izvinjavam se, pogrešio sam. Gde ćeš stani? O, ne. Izazov se završio i moje lepote nestalo. Mamice, kako je strašno. Devojke, uzmite kartice. Da vidimo. Ja nemam ništa to. O, ne želim ništa da ližem. Da, jedem to? Da li se šalite? Ne, nema šanse. Jane, ti počinješ, hajde. Dobro, poželite mi sreću. Mamice, ovo je najljuči čips na svetu. Veoma se plašim da ga probam. O, jao, kako peče. To je bilo odvratno. Neka hvala, Britney, ovo je za tebe. Šta? Zar stvarno moram da pojedem to? Dobro. Uspeću, ja sam jaka. Neverovatno. To je jako ljudo. Hajde, Britney, možeš ti to. Verujem u tebe. Let's go! Eto, uradila sam to. Ali sad će biti požar. Wow, to je čak i lepo. A šta je ovo? Fuj, odvratno. Ptice su kakile na nas. Konačno je to prestalo. Šta? O ne! Odvratno! Gde su moje pare? Moram hitno da obrišem to. Kako bolje? Gde?
Da vidimo. Wow, zlatna krofna, super. Da vidimo. Šteta, neću je ni probati. A ja ću jesti krofnu. Ne poližem, nema problema. Dođi ovamo, slatka moja. O, da. Ovo je ukus zlata, obožavam. Sad je more da jedem. Sve zlatno mi veoma dobro stoji. I ova slatka krofna nije izuzetak. Oh, yes. I ja ću jesti kao prava dama. Da, tako je. Šta je? Da ti dam? A nema šanse. Izvini, takva su pravila. O, kako sam srećna. Hej, stani, lopove. Odlazi odavde. Jasno, jasno. O, ideja. Bože, ovo je jako ukusno. Šta? Da, ja ne odustajem tako lako. Obezbeđenje, hitno vamo, ukrali su mi krofnu. Ona ispod stola, uhvati je odmah. Zaglavio sam se, gospođica, zaglavio sam se! To je jako smišno. Eci, ti si mali, ej! O, sirovi krompir, to je zabavno. Ne radim ništa, pa dobro. Da jedem sirov krompir? Jeste li vi ludi? Neću ni da ga lišem. Jane, prijatno. Ja nadam se da je barem opran. Odvratno. Gotovo, završila sam. Izvoli. A šta? Sirov krompir? Još i sa tuđom pljuvačkom? Pa ne. To je odvratno. Sigurno ću povratiti. Izvinjavam se, ali idem ja kući. Ćao svima. Ej, stani. Ne može tako, Britney. Imamo izazov. Ali zašto? Dobro. Halo, šefe. A moraš mi hitno pripremiti taj krompir? Naravno, gospođice. Sad ću sve da uradim. Prepustite to profesionalcu. Dakle, ja ću vam pripremiti luksuzan pomfrit. I spržit ću ga na vatri. Da. Odlično mi ide. To je to, završila sam. Mislim da će se vam ovo zlatno pakovanje veoma svidjeti. Ubacujem se unutra, a preko ću sipati pravo zlato. To je to. Gospođice Britney, prijatno. O, hvala, to je veoma ukusno. A da, naravno, izvoli. Oho, idem ja. A divno. Ako ovdje ne hteo da jede krompir, jeli? Šta ćete sada reći? Kako lep miris. Šta je tamo? Wow, kako lepa torta. Cool. Uzmite kartice. Šta je kod mene? O da, najbolja kartica. I ja sam imala sreće. A ja? Šta? Ništa? To nije fair. Dakle, ja sam spremna da počnem. To je prelepo. Oduševljena sam. O ne, stani, uništit ćeš moju tortu. Dosta. Odvoji se od ove torte. Ne, još nisam završila. O ne. Sada možeš jesti. Sad je ova torta sva u pljuvački. Moram hitno sve da dezinfikujem. Da, tako je. Odlično. U stvari, koga lažem, to uopšte nije odlično. A možda da ukrasim ovu tortu? Da, stavit ću novac i dijamanti. To je već prava torta za mene. O da, super. A više nije gadna. Rado ću je probati. U stvari, znate, dodat ću još malo ukrasa. O da, predobro. Super. Da, znam. Ajoj, moji zubi. O ne, da li su ispali? To je katastrofa. Kako smiješno. Mandy, pomeri se. Moram da slikam to. Takva si lepotica, Jane. Jako smiješno.
Prestani, daj mi to! Oh, kakva sramota! Ne razumem šta je tamo. O ne! Bože, to su ostrige. Ja ih obožavam. Da, ja isto. Da vidimo. O ne, neću ih ni probati. Luzer. A ja ću da ližem. O ne, neću da jedem to. Hajde onda da se menjamo. Platit ću ti. Da, naravno. Još sam i zaradila, super. O ne, uhvatili su nas. Dobro, igramo pošteno. Hej, čekaj, vrati onda pare. A da, ups, znaš, ne mogu da ih nađem. Izvini, Jane. Ne mogu da verujem. Tako ste smešne, devojke. Dobro, konačno mogu da uživam u svom omiljenom jelu. Ali prvo ću dodati malo limuna. O, da. Jedva čekam da probam. Ovo je jako ukusno. Obožavam ostrige. Hej, dosta, prestani. Sad je red na Mandy. Ne, ja ne mogu. Ne. Muka mi je. Oh yeah. Mandy, hajde, jedi. Pomoći ćemo ti. Da, reci. Super. Bravo. O ne, sad ću povratiti. Šta? Fuj, kakvo je to vaspitanje? Juhu, imam sok Huba Buba. Ja imam 10 flaša. Oho, nikad nisam vidjela toliko Huba Bube. Blago meni. Mogu li ja prva probati to? Hvala, prijatelji. Jedva čekam da napravim butljaj. Hej, u čemu je stvar? Zašto se sok ne sipa? Jasno. To je žele. Treba ga istisnuti. Izgleda baš ukusno. Mnogo mi se sviđa. Cool. Da, to je prelepo. Izgleda da je tamo ostalo još malo. O ne, jezik mi se zaglavio u grlu. Ne mogu ga izvaditi. U pomoć. Dan, pomozi mi. Sad ću... Phoebe, jesi u redu? Jesam. Sad ću pokušati da naduvam veliki balon. Pa nije ispao baš velik, ali sam svakako zadovoljna. To je baš cool. Jao, izvinite, slučajno sam. Sad je moj red da probam žele. Imam odličnu ideju kako da skinem sve poklopce. A sad ću uzeti veliki levak koji će mi pomoći da pijem žele iz svih flaša odjednom. Zar to nije genijalno? Sad su mi usta puna žvake i mogu naduvati balon za Phoebe. Oho, baš je veliki, svaka čast, Dan. Balon je pukao i sad mi je sva žvaka na licu. Ups, ali i dalje slatka. Jao, fuj, Dan. Jane, ostala si samo ti. Konačno, jedva čekam da probam svoj žele. Wow, to je prelepo. To će dugo trajati. To je to, završila sam. Jao, ali to su bile samo 2 flaše. Drugari, hoćete mi pomoći? Naravno, rado ćemo. Uzet ćemo flaše i sipati je u usta. O da, to je ekstra. Kako zabavno. Jane, presmešna si. Hvala, prijatelji, to je bilo super. A sad je vreme da naduvam balon od žvake. Jane, stani! Gde ćeš? Jao, ispustio sam je. Pa dobro, neka se provoza. O ne, ljuta paprika. A ja sam dobio 10 puta više. Nemojte mi reći da moram pojesti to. Ne boj se, Phoebe, mi smo tu. Jane, hoćeš ti da počneš? Okej, pokušat ću da je pojedem, ali jako se plašim. A ne mogu. Šta? Odakle je tu? Neću jesti. Kako je to moguće? Baš smešno. To uopšte nije smešno.
Ok, probat ću malo, a vidjet ćemo šta će biti. Jao, sve mi gori u ustima. Sad ću pući. Dobro je što ovdje ima led. Kakvo olakšanje. Den, sad ti, hajde. Nema šanse, možda Phoebe. Sad će ti Phoebe pomoći. Hajde, otvori usta. Ne, nemojte. Odvratno. Sve mi gori u ustima. Jadan, hitno mu treba pomoć. Den, imam akvarijum. Stavi glavu unutra. O, da. Kako prija. Jao, to je ribica. Hvala, devojke. Da ni vas ne bih preživeo. Uzmi peškir dajveru. Hvala, Phoebe. Želim sreću. Ne, samo ne to. Ma ne boj se, ja sam uspeo, znači možeš i ti to. Strašno mi je čak i da gledam u to. Okej, moram biti hrabra. O, ne! Kakav užas! Jao, kako to radi? Postaje mi vruće. O, ne! Sva koža mi gori. Ne mogu više. U pomoć! Jane, uzmi vatrogasno crevo. Moramo hitno ugasiti požar i spasiti Phoebe. Gotovo, prestanite! Ugasili ste me već! Wednesday, u pomoć! Ćao, komšinice, šta radiš? Izvini za haos. Dosta! Izgleda da je u redu, baci kocku. O da, obožavam kolu. Oho, koliko limenka ima ovdje. Jao. Da, zamislite, dobila sam 100 limenka kole. Nevjerovatno. Jane, hoćeš da počneš? Vrlo rado. Hej, zašto se ne otvara? Hajde, sad ću to otvoriti. Kako tvrdoglava limenka. Jao. Ideja. Treba uzeti čekić. Sigurno će mi pomoći da otvorim limenku. Da, uspelo je. Otpiću barem gutljaj. O, da, prelepo. Šteta što sam imala tako malo. Den, hoćeš da ti dam čekić? Hajde, joj! Zašto mi nisi rekla da je tako težak? Izvini, kako ćeš ti otvoriti limenke? Znam. Treba poređati sve limenke. Tako će mi biti lakše da ih otvorim. Gledajte. Još malo. Gotovo. A sad će mi trebati slamke. Da, tako je. Šta to radi? Ne znam. To je to. Napravio sam jednu veliku slamku i sada mogu popiti svu kolu odjednom. To je super. Bravo, odlično si smislio to. I u čemu stvar? Izgleda da je to sve. Šteta. Joj! Izvinjavam se. To je bilo baš smešno. Konačno je stigao moj red da pijem kolu. I ja već imam dobru ideju. Gledajte šta ću. Sipat ću svu kolu u veliku čašu da ne bih pravila pauze. O, da? Moja super velika kola je spremna. Jedva čekam da napravim gutljaj. O, da, to je neverovatno. Kakav užitak. Jao, ali izgleda da će sada biti nešto. Ups, jesi li dobro? Oh my god. Wow. Obožavam Twix. I drago mi je što ću ga prvo probati. Skinut ću pakovanje. Hej, možeš da paziš malo? Izvini, Dan, nisam te primetila. Ovi štapići su kao pravi mačevi. A što ih ne bih isekla motornom testerom? Mamice! Jesam dobro smislila to? O, da, odlično ide. Pazi malo, sve leti u nas. Napravit ću par komada i još par. Da, savršeno. Sad imam 10 čokoladica Twix kao i Dan. Ups. Da, Phoebe, ups. Kako nezgodno je spalo. Dobro, ne mogu više da čekam. Jedva čekam da probam svoje čokoladice.
O, da, drugari, to je predobro. Ja sam završila. Ko je sljedeći? Ja sam. Hoćete da vam pokažem trik? Gledajte kako mogu. Cool. Znam, a sad ću probati. Wow, u pravu si, Phoebe, to je prelepo. Oduševljena sam. O, dobila sam genijalnu ideju. Stavit ću štapić u vruće mlijeko i dobiti čokoladni koktel. Da, to je divno. A sad ću probati. O, da, najbolja kombinacija na svijetu. Nemojte me tako gledati. Nastavi. Okej, nema problema. Prvo treba skinuti pakovanje. Da, tako je. Jeste vidjeli to, devojke? Ja sam genije. A još sam smislio kako da pojedem sve to. Treba će mi lopatica i Nutella. Hvala, prijatelji. Sad imam sve potrebno da oborim rekord i izgradim najveću kulu od čokolade. Uzet ću štapić i razmazati Nutellu lopaticom. Da, tako je. Wow, super! Jao, hoću i ja tako. A šta ću ti, merdevine? Da bih nastavio kulu. Misliš li isto što ja? Da, hajde da probamo kulu dok nas Den ne vidi. Ne, nemojte! Slomit ćete mi kulu! Jesi živ? Valjda jesam. U kacigi sam kao pravi graditelj. I ostalo mi još pola kule, moram je brzo probati. Devojke, poslušajte se.